Postavili ste mi najteže pitanje danas. Dakle, želja vlade Srbije je da se stvari u Makedoniji što pre reše. Želimo mir našem bratskom i prijateljskom narodu. Želimo im punu stabilnost. Ne želimo da se mešamo u unutrašnje odnose za razliku od nekih zemalja. Želimo im da svoje probleme sami rešavaju i želim im mnogo uspeha u tome. Srbija je stabilna, Srbija je sigurna, za Srbiju nema problema, ali je važno da problemi u Makedoniji što pre budu rešeni. Mi im od sveg srca želimo uspeh po tom pitanju i nimalo se ne radujemo problemima i destabilizaciji, jer ako to krene, može da se nastavi na nekim drugim mestima. Naš je posao da Srbiju čuvamo stabilnom i sigurnom i uveren sam da ćemo u tome uspeti. Nadam se da nečije ideje o, kako oni govore, ukrajinizaciji tog prostora neće proći, jer to nikome na Balkanu nije potrebno. Nikakvi sukobi, nikakvi nemiri i bilo kakva destabilizacija ne bi bila naivna ni za sve druge, ali ćemo mi dati sve od sebe, kao što rekoh, da punu stabilnost i sigurnost za našu zemlju i sve naše građane sačuvamo. Hvala vama.